Troipogodišnja Tara Đokić iz Nove Pazove rođena je u 26. nedelji trudnoće. Bori se sa teškim oblikom cerebralne paralize, Vestovim sindromom, velikim oštećenjem mozga, ima epilepsiju. Mala Tara još uvek ne sedi samostalno, ne hoda, ne igra se, ne govori, jede samo kašastu hranu. Za Tarine prve korake su građani u subotu 15. maja ispred Novopazovačke škole organizuju humanitarni bazar od 10 do 15 časova. Kad se neko toliko bori, treba preći pomoći na ne znam bilo koji način. Ja, pošto nisam bila u mogućnosti novčano da joj pomognem, eto, htela sam da na ovaj način više ljudi čuje za Taru i pritom da eto nešto malo više se uradi za nju. Stižu poruke ljudi koji hoće da doniraju svoje proizvode, naravno imamo tu i vouchera, ljudi koji žele aktivno da učestvuju, da postave također i svoje štandove. Svoju podršku malenoj Tari pružit će i članovi Kuda mladost, Okuda Sveti Sava, pisac Slobodan Ječmenica. Prikupljen novac biće usmeren za rad sa fizioterapeutom, za medikamente, ortopedska pomagala, specijalističke preglede, ali i za potencijalno lečenje u inostranstvu. Tari možemo pomoći i slanjem SMS poruke. Upišimo 837 i pošaljimo na 3030.